Radim istine i laži i komši uporedu četvrtu sezonu i onda pre podne imam kratku kosu, onda dođem na snimanje, nakačem i imam kosu do ovde, plavu. Ono što me toliko iznenađuje u poslednje vreme što se selfie više ne traži, nego samo se ovako pojavi neka kamera i neko vas fotografiše. Ako je i niste primetili u seriji Komšije, gde je igrala zavodnicu Anči, sigurno jeste u seriji Istine i laži koja se emituje svakog dana. Bez obzira na transformacije koje voli da pravi pre nego što uđe u neki novi lik, publika je lako prepoznaje na ulici. Promene kose i to često glumice neće kod nas da rade. Mene to ispunjava. Bila sam i crna i plava i smeđa i riđa i to negde i volim. I volim kada dobijem novi posao da uđem sa tom nekom svežinom i uradim transformaciju za ulogu. Bez obzira na boju kose, uloge koje tumači su uglavnom zavodnice koje se ne stide da odećom pokažu svoje atribute. Anja privatno najviše voli da nosi farmerke i trenerke, jer ono malo slobodnog vremena koje joj ostane posle snimanja posvećuje vežbanju. 15 godina je trenirala moderan balet, a sada drži časove. Teško je poverovati da je ikada imala problema sa kilažom. Bila sam onako jedna buckica, to sam joj išla i na balet i sve, nisam se dala, prosto nisam hranila kako treba. Osim glume i baleta, velika ljubav joj je i pevanje. Peva u pozorištu na Terazijama, ali i u seriji Komšije. Pevala sam, imam 3 pesme od tada, tako da još 5 ja imam album. Ova iznenadna popularnost donela joj je da je više ljudi prepoznaje na ulici, ali ne i više udvarača. Da ima udvarača, ima li pasivno. Znaš, prosto vidiš i kad negdje izađeš pa gleda, pa ne sme da priđeš, što meni negdje i smešno. I to svake godine zumbulu saksi. Anja veruje da žena treba da bude osvojena, tako da nikada ne bi prva prišla nikome. Tako mali, ovo mora da je presko. Za Mondo TV, Marija Atanasković.